Какви су то дредови? Какви су то дредови? Ошиш је то бре, мајмуне наркомане! Види он! Какви су то дредови, мртви? Узми ошиши! Дам ти 100 евра ошиши, јајде! Не, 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 Fuj, kakvi su dredovi. Aj, spusti se, beži ti čelavi, aj na spavanje i ovaj što nema čarape. Dođi mi samo dredovi. Dredovi, samo dođi. Dredovi. Samo dredovi. Opasan lik. Al, odalji se, nemoj da plačeš, nemoj kraj. Ste vi naduvali trave, a? Ne. Opasan. Ajoj, jel ti teško to da nosiš? Ne. Kako? Odalji se! Digne kameru, ljubite, brate. 5 godina imaš dredove. Aha. Ojoj, respekt. Aj, spusti ih skroz. Spusti! Spusti! Zjebam se, od svaka čas, brate moj. I čekaj, kako ti pereš te dredove? Ja pojedam. Ajaj, i kako se kupaš? Hvala. I koliko pereš dredove? Jedno, svaki dan ili? Na tri dan. Ja ću prati na mesec dana bre, ko će prati to? On jedan po jedan pere, jebot. Čekaj brate, da ti, hoćeš da budiš u mom novom spotu? Da, možeš. Ajde, ostavi mi Instagram, da budiš u novom spotu. Brate će da budi, odakle si? Odakle si? Iz Skoplja, bre, u Beogradu. Respekt, brate. Pa da, osetim ja naglasak makedonski. Skip narkomane. A brate, što ljudi koji imaju dredovi, misle svi da su narkomane? Aaaa, suđi, brate, suđi. I šta ljudi kad ti vide, neka devojka, brate, kad ti vidi, jel kaže, ej, neću da budem s ovim ima dredove? Ne, sve. Jesi ovaj, što imaš gaće na profilnoj? A? Što imaš gaće na profilnoj? Koji gaće da slika sa dredovima, ovo je prvi stav dredova. Dimitar Stradrar. Ne. Filip Stavre. Filip? Čekaj se... Nisi mi dao dobro na Instagrama imene. Eto ti ga. Stavre F. Nisi napisao, napiši opet brate. Ljudi, hoćete ovog burazera da ubacim u spot? Šta mislite ljudi, glasajte svi. Ajmo, pišite svi, ako bude 7k lajka za minut ide brat u spot. Jel može braćo? 7k lajka ide brat u spot. Ne, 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 7k. Fali 400 lajka, brat, idu u spot. Na spavanje. Jel hoćemo? Čekaj, ostavi Instagram. Strafer. Ako bude 7k za minut, ideš, brat, u spot. 100%. Eto, ljudi moji. E, bi volao biti u spotu? Ali ne mogu te naći, brat, ne mogu da te nađem. Daj da ne vidim, evo. Ne mogu, nema šanse. Evo. S-T-A, S-T-A, V, čekaj, stani, S-T-A, V, R, E, V, F, čekaj. Ja te blokirao sigurno, ti si meni nešto prozivao, verovatno. Pa ti si meni blokiran. Ja sam njega ljudi blokirao. Ljudi, ili ima 7 kala, evo ga, brati, još 100, ako bude još 100 za sekund. Ja sam ljudi njega blokirao. Ili on mene. Kako si ti potpisan Instagramom? Simi SFV, saj zaprati mi, napiši ja sam onaj sa dredovima. Evo. Odmah napiši da bi znao, brate, ko si. Ajde. Ljudi, jel ide brat u spot, ili ima 7k lajka? Nema. Mote dole, ti ga nisi vidio. Kaže, bio je tamo Filip i samo polako skrodeka dole. Ne seri, brate, nisam vidio jebik. Bio je tamo Filip i samo polako skrodeka dole. Misliš, brate, če da vidimo, ljudi. Hoćemo brat u spot doleti. Filip. A evo ga, brat. Avantinio Akademiji, tako? Da. Bravo, brate. Ljudi, jel ima 7k lajka? Gle, nema još 7k lajka, neš biti u spotu, jebi ga. Ajde, još minut. Ajde, još minut, ali nema šanse. Ajde, udalji se da vidim kako ćeš u spotu. Daj neke gengove, šta ćeš pokazati u spotu? Dobre gengove, bro. Da, sad je kada sam ti ljudi.
Evo ga CK, brate. Slušaj, u sljedećem spotu, brate, ideš. Ili imaš još drugara sa dredovima? Evo, ne. Nabavit ćemo još par njih sa dredovima. Uskoro, ljudi, najjači spot. Uskoro najjači spot sa bratom. Dredovi. Gang. Jel za V-side? V-side, tako? Tako je, brate. Nema veze što si kid. Subscribe, klikni, dobit ćeš pozdrav, ajde. Klikni subscribe na čemu to. Ljudi, ko se subscribe na kanal dobija pozdrav, jel jasno? Kako? Najjači pozdrav za Makedonce, uvijek se pozdravljam Makedonce, ja ih volim mnogo. Makedonci, bre. Ništa, braćo, čujemo se, ljubi vas, brat. Čujemo se mi na Instagramu kad snimam spot, pa to je to. Ljubi, brat. Ajde. Eto, ljudi, našli smo Burazera za spot. Znate koliko će biti dobar spot, onako, ja repujem iza mene 5 likova sa dredovima. Ovako, brate, spot, ovako.